U toj maloj biljci nalazi se mnogo dragocenih sastojaka. To je verovatno najhranjivije zelenilo koje možete jesti. Ovi listovi rastu svuda oko nas, ali beremo ih samo izvan grada, tamo gde je potpuno čista priroda. Slobodno berite i jedite listove maslačka. To je izvanredna hrana. Po hranjivoj vrednosti maslačak prevazilazi spanać ili kelj, koji inače važe za izuzetno hranjivo povrće. Uz to je i besplatan kada ga berete sami. Iako neki ljudi misle da je to hrana za siromašne, maslačak je stvarno divan zbog svojih medicinskih i hranjivih vrednosti. Nemojte se ustručavati da isprobate nešto tako korisno. Ne robujte upakovanoj hrani. Zeleni maslačak je odličan izvor vitamina A, C, E, K, folata, kalcijuma, kalijuma i gvožđa. Da li koristite maslačak i kakvi su vaši utisci, napišite nam u komentarima. Zanima nas i vaše mišljenje. Evo kako mi koristimo zeleni maslačak. Beremo samo zdrave i sočne listove. Dobro operemo u više voda. Listove iseckamo na sitnije komade. Ovaj put smo iscedili sok od mandarine i dodali malo ulja. Promešamo dobro i vitaminska salata je spremna za jelo. Inače, zeleni maslačak može da se dodaje i kombinuje sa drugim salatama. Također može i da se kuva u slanoj vodi, pa se tako neutrališe gorčina. Ali sigurno da se time gube neki važni sastojci. Gorka materija koju sadrži maslačak stimuliše sekreciju u želucu. Ovaj stimulativni efekat je dobar za ceo digestivni trakt. Blag je laksativ. Lekovite materije iz maslačka utiču na bolju peristatiku creva i funkcionisanje žuči, te pomažu za redovno pražnjenje creva. Maslačak je koristan za kosti zbog visokog sadržaja kalcijuma i vitamina K, koji zajedno imaju značajnu ulogu za gustinu kostiju. Maslačak ima antikancerogeni efekat i može sprečiti rast ćelija raka u različitim organima. Sastojci iz maslačka dobro čiste jetru i krv. Koristan je za snižavanje holesterola, šećera u krvi i pozitivno utiče na gubitak težine. Maslačak je sjajan i kao diuretik te omogućava telu da izbaci višak tečnosti iz organizma. To može da pomogne i za snižavanje krvnog pritiska. Pametni ljudi troše zeleni maslačak u velikim količinama. Posebno je dobar u proleće kao presna vitaminska salata, poželjna nakon duge zime. Kod nas su listovi maslačka krupni i sočni u proleće i jesen, a tokom leta i zime biljka je zakržljala, ali i dalje tu u zemlji.
Najlakši način da podržite naš rad je da lajkujete video. Kliknete na dugme prati, zatim na zvonce i na kraju potvrdite zvonce. Ovo za nas znači mnogo. Hvala vam na podršci.